Svima dobrodošli u novu epizodu Igrice. Jessica s Cupcake Cafe i možemo da krenemo sad. Evo, kao što znate, ovo je šesti nivou u aerodromu i sad. Evo. Ako, evo može ovo i ovo. Evo neka bude. Evo, dakle, ovde medenjak, ovde visi pape. I taman, to bude iste boja. Pustio sam plavi program. Predomislio sam se. Dobro, dogovoreno. Za 10 minuta moram da idem, moram da isključim ovaj kompjuter. I da vratim, i da ugasim telefon. Da, dogovoreno. Da. I za 10 minuta, moram da se istuširam. Sam mnogo naporno radio. Ja, pogrešne kurice.
E, kad završim to, moram da zatvorim. I gotovo je. U redu, svi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Hvala vam što ste gledali. Vidimo se uskoro. Ćao.